Ja ću izneti malo drugačiji stav od mišljenja svog kolege, imajući u vidu kronološki šta se sve ovde događalo, kako se radilo. Moram pre svega da istaknem da je vlast i prema nama kao predstavnicima naroda i prema tom narodu izrazila jedno duboko nepoštovanje, neuvažavanje. Ja ne mogu da pronađem jedan jedini razlog zbog koga bismo mi dalje uvažavali njih. Ovde se ignoriše Ustav Republike Srbije, ignorišu se svi zakoni, na kraju ignoriše se Poslovnik, i to Poslovnik, taj izmenjeni, u čijem donošenju su sami učestvovali. Od 17 predloga opozicije za poboljšanje istog prihvatili su 12, pa 10, na kraju 7 predloga, pritom govoreći javno da su prihvatili sve predloge, dovodeći narod u zabludu. Imajući u vidu njihovo nekorektno ponašanje, imajući u vidu šta se sve događa na nivou Republike, moj predlog za našu odborničku grupu će biti da napustimo rad lokalnog parlamenta. Ja bih savjetovao i svim kolegama u svim lokalnim parlamentima, u republičkom parlamentu, da se odreknu svojih privilegija poslaničkog restorana i da izađu iz parlamenta, da daju svoj primer, da kažu da, mi jesmo narod i mi stojimo uz narod. Nema više nikakvog smisla sedeti sa njima, davati im legitimitet i legalitet na njihovu pljačku, na njihov mafijaški rad. Ja kažem vam još jedno, uticaću na to da naša odbornička grupa prihvati taj stav i da više ne učestvujemo u radu ovog parlamenta dok ne bude počeo da se poštuje zakon, ustav i na prvom mjestu ono što je za lokalni deo priče najvažnije, Poslovnik o radu.